I vi ste juče bili u Novom Sadu na ovom protestu ispred suda. Da li ste svedočili privođenju gospodina Terzića iz platforme Solidarnost? Svakako bih ga zaštitio da sam bio prisutan na trenutku kada je on priveden. Nažalost, on nije priveden baš ispred samog suda, jer bi to svakako nas, 500 koji smo bili tu prisutni, primetili. Bilo je primetno da se tu nalaze pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u civilu, ovog puta bez fantomki i onog maskiranja lica, tako da ih je bilo lako prepoznati. Oni su pre svega observirali taj skup i nisu pokazivali nameru da će nekoga lišiti slobode. On je verovatno priveden u trenutku kad je pošao do toaleta da kupi neku vodu, sok ili tako nešto, kad se udaljio od tog skupa gde je bilo više nas. To znači da privođenje i dalje traju. Da li na tom spisku privedenih vidite neko nepoznato lice, dakle, neko koje je bilo pod kapuljačom i pod maskom one večeri u Novom Sadu? Meni je prosto frapantno da ne da nema privedenih huligana koji su iz redova Srpske napredne stranke, koji su rušili i palili gradsku kuću kao što su to radili 2003. godine. Meni je mnogo frapantnije da privode Gorana Ješića, gospodina Končarevića, Ivana Bjelića, pa nisu oni potpisali rešenje o otvaranju železničke stanice. Nisu oni radili bez dozvole. Nisu oni bili deo režima koji je odgovoran za smrt 14 ljudi. Ko je od ovih privedenih odgovoran za smrt 14 ljudi? Dobro, ali nisu ni uhapšeni zbog toga. Pa znate, ali kako je moguće da nekom pada na pamet da zbog bilo čega drugoga hapse ljude koji protestuju protiv smrti 14 ljudi? Meni je to prosto skozi obrnuta stvarnost, obrnuta realnost. I advokat Borivoje Borović danas kreće pažnju na činjenicu da u istrazi onoga što se dogodilo, odnosno obrušavanja nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu, zapravo je tužilaštvo moralo da odredi pritvor ljudima koji su bili uključeni u taj posao. Mnogo ljudi je, prema saopštenju tužilaštva, saslušano, ali dakle niko nije zadržan u pritvoru. Jeste videli li poraznu izjavu i jučerašnju izjavu predsjednika vlade Miloša Vučevića? On kaže, danas ćemo održati sastanak predsjedništva Srpske napredne stranke na kom ćemo utvrditi političku i krivičnu odgovornost. Pazite, predsjedništvo jedne političke stranke koja je na vlasti u Srbiji utvrđuje krivičnu odgovornost. Čovječe, šta radi tužilaštvo? Dakle, vama pravo da utvrđuje krivičnu odgovornost. Aleksandar Vučić kaže, pročitao sam 1000 strana, saslušano je 54 ljudi, svašta sam video. Ko je taj koji je tebi donao dokumentaciju? Čovječe, ti se razumeš u sve ovoj zemlji. Od rukovanja respiratorom, preko porođaja i nataliteta, do toga kako treba da se vodi krivični postupak, iako si studirao pravni fakultet jedva tek 7 godina. Dajte da vratimo stvari u institucije. A onda se kaže, pala je nadstrešnica na železničkoj stanici. Čime se relativizuje ta stvar? Obrušio se deo železničke stanice i ubio je 14 ljudi. I to je ono kako treba kvalifikovati. Zamislite sad predsjedništvo Srpske napredne stranke raspravlja ko je odgovoran. To je kao kada bi piromani raspravljali o tome ko je odgovoran za požar koji su oni podmetnuli. Pitajte ljudi, ovo je više irelevantno uopšte da razgovaramo sa tim ljudima na takav način. Onda nas pitaju, jeste vi, juče je Miroslav Aleksić održao fenomenalnu konferenciju za novinare i prezentovao dokumenta koja kažu da je stanica rađena bez građevinske dozvole, da je građevinska dozvola izdata 14 dana pre tragedije. Početak radova, dozvola za početak radova. Stanica uvijek završena, otvorena par puta. Znači, vi nemate više institucije koje reaguju. Meni su jutre su obratili građani. Kažu mi da se uveliko falsifikuju građevinski dnevnici brojnih infrastrukturnih projekata u Srbiji. Dobio sam jutros informaciju da autoput Pojate Čačak, odnosno Pojate Kruševac koji je već pušten u promet, takođe nema potrebne dozvole. Jer kažu da ne mogu dva autoputa da se ukršte na način kako je to urađeno kod petlje Pojate. Da se tek posle otvaranja autoputa radi petlja za Pojate. Da li, evo, od predsednika juče čujemo da nije potrebna upotrebna dozvola, dovoljna je privremena. Pa da, njega možda čujemo šta god hoćemo. Ili možda izađe bez ikakve odgovornosti da kaže šta god hoće. Lepo je kazao, znači, gospodin Končarević, otac Darko Končarević, otac jednog od uhapšenih Nikole Končarevića u pismu koju uputio Aleksandru Vučiću. Predsjedniče svega, šta radiš od ove zemlje? Odakle tebi pravo, odakle ti ustavno ovlašćenje da ti komentarišeš kako treba da se otvara ili ne otvara neki deo puta? Odakle čovjek uopšte ideja, on ne zna šta je građevinska dozvola, on ne zna šta je upotrebna dozvola. On je juče optužio neku bivšu vlast gde je neki most preko Ade otvorila
bez nekih potrebnih dozvola, mimo ne znam kakvih protokola. Podsjetit ću samo da je taj most otvoren u novogodišnjoj noći tako što su građani prešli preko njega. A s druge strane imamo ljude koji iz Srpske napredne stranke otvaraju toalete i seku vrpce, otvaraju semafor u Kraljevu. Da, sve živo se pretvori u otvaranje. Izgledaćemo kao novinari morati svaki put da pitamo da li postoji upotrebna dozvola. Ali da se vratimo na temu, zbog svega ovoga što ste vi naveli, opozicija najavljuje protest u sredu. Više detalja ste najavili za dana. Šta u ovom trenutku možete da nam kažete? I ono što mogu da vam kažem, ja ću odmah posle ovog gostovanja kod vas, biti na sastanku opozicije koji počinje u 14 sati. Ne mogu da prejudiciram neku našu odluku. Nakon toga sam sa građanima u Novom Sadu. Ja mislim da se protesti u Srbiji organizuju svakoga dana. I možda građani to vide, možda ne vide. Mi smo juče imali protest solidarnosti, odnosno podršku solidarnosti sa uhapšenima u Novom Sadu. Imali smo pre par dana taj protest u Novom Sadu. Ja sam vrlo onako uveren da mi ovoga trenutka moramo da slušamo šta zahtevaju građani i da pokazujemo da smo uz građane. I to pokazivanje da smo uz građane se demonstrira na jedan vrlo odgovoran način. Mi imamo ljude koji su ne više gnevni, ne više ni besni, nego razjareni. Jer po tom natrešnicom mogu da bude svako od ljudi koji je bio na protestu, njihovo dete ili neko od njihovih najmilijih. Čovjek ne pođe od sebe kako bi se osjećao da mu je neko stradao ispred te natrešnice. Pa ne bi bilo te sile da neke ljude zaustavi, da urade, ne da polome vrata Skupštine grada, nego da uhvate za gušu onoga koje dođe i vamo si ti potpisao da ovde može da radi ova železnička stanica. I mi sad obračunavamo sa tim ljudima koji su, nego država, režim se obračunava s tim ljudima, a ne sa onima koji su to uradili. Mi kao opozicija svakako to pažljivo slušujemo. Kažete da ćete imati sastanak sa opozicijom. Da li to uključuje i novosadske pokrete, s obzirom da čujemo od njih nezadovoljstvo što se taj protest svojevoljno, kako oni kažu, odlukom centrala u Beogradu prebacuju u Beograd? Ja sasvim razumem želju ljudi. Oni su vrlo časni ljudi, vrlo plemeniti, vrlo plemenitih namera. Nemaju oni loše namere kada to kažu. Jesi sedi i sa njima za stolom? Danas neće biti oni tu. Ovo su ipak politički zahtevi koji su na nacionalnom nivou. Znači, ne pripada nikome, ne pripada ovaj protest ni meni, ni bilo kojoj političkoj stranci, ali ipak da budemo odgovorni ljudi. Ovde su par excellence izneti politički zahtevi. Pa političke zahteve nose političke stranke i one koje sede u parlamentu. I naravno da ja nemam nikakav problem da razgovaram sa ljudima iz organizacije u Novom Sadu. Bio sam učin s gospodinom Pogačarom ispred suda, bio sam i sa gospodinom Bačulovom kad je izašao. I puno, jako poštujem te ljude, ono što oni rade, njihov entuzijazam, njihovo građansko angažovanje i naravno treba poslušati šta ti ljudi predlažu. Ali, znate kako, ovde u organizaciji ovih skupova ipak treba da postoje neke političke stranke, da formulišu te zahteve i ovde da napravimo neku paralelu. Ja ne učestvujem prvi put u protestima. Ja sam učestvujem i 90-ih u protestima. Nemojte da poredimo ta dva vremena. 90-ih godina vi niste imali ovako dobro organizovano zlo. Zlo je sada neverovatno organizovano. U tom smislu, očekivali su se negde ubačeni elementi i pre početka protesta u Novom Sadu. Da li sada, ako vi organizujete protest, preuzimate odgovornost i ako taj protest izmakne kontroli? Ne možete vi nikad da, pošto imate arsenal, neograničen arsenal zla protiv sebe, gde režim, mi zaboravljamo, tu su ljudi koji su najavili ubistvo Olivera Ivanovića, ubistvo Slavka Ćuruvije. To su isti oni ljudi koji su rekli ubijte jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana. Ali ovo je već ponavljanje scenarija koje smo videli ispred Skupštine Beograda. Ovde, znači, da li vi imate strategiju šta raditi u tom slučaju? Da li ćete ići spremni na protest? U Beogradu je to mnogo, ovog puta je mnogo to lakše organizovati s obzirom za predviđeno mesto gde će se organizovati protest. Tu imate skup ljudi i odmah podlačim. Mi još uvijek nismo precizirali da li će to biti samo sreda, ili će vrlo verovatno biti i neki dan pre srede. Znači, ali ja sad ne mogu ništa da prejudiciram dok mi ne sedemo za sto i da razgovaramo. I da li će to... I nema potrebe da organizujemo proteste šetnji. To smo videli, znači, kako izgleda. Ljudi prošetaju, iskazuju nezadovoljstvo. Ovoga trenutka stvar je kulminirala. Ovoga trenutka to mora gradacijski mnogo više da se, znači, podigne na jedan mnogo viši nivo. Mora da se pokaže vladi i režimu da smo mi spremni da ne odustanemo zajedno s građanima. I tu mora da se napravi simbioza, zajedništvo građana, političkih stranaka i organizacija. Nikakva konkurencija, nikakva sujeta, nikakva surenjivost. Znači da mi kažemo, vi hoćete, vi možete, vi ne možete. Ma svi možete, ali hajde da pokažemo zajedništvo, da čitava Srbija to podrži. Ja mislim da ne treba bude protest samo u Novom Sadu i Beogradu. Ja mislim da protest ne mora da bude i u Nišu i u Kragujevcu.
I ne treba niko iz Novog Sada da se ljuti što će neko u Novom Sadu ili Kruševcu, pardon, Nišu ili Kruševcu da organizuje protest i da čak i njih ne konstatuje. Jer ne pripada taj protest nikome. Ljudi su pogođeni, ojađeni, korupcija se pokazala da ubija ove ljude i mi moramo da reagujemo na adekvatan način. Mi smo spremni da izađemo u Beograd, da pozovemo građane. Sastanak će biti danas u 14 sati. Odmah posle sastanka će biti izdato saopštenje kada će biti prvi protest. Ja ne želim da izlazim u javnost da bih uopšte remetio neku atmosferu na tom sastanku, da sad kažem misli, ja sam, evo, ekskluzivno vam kažem, bit će ovako. Ne. Dogovorit ćemo se na sastanku i za dva sata ćete znati kako će to biti izgledati i kada će biti prvi protest. Biće ga vrlo verovatno u sredu, ali će ga vrlo verovatno biti i nekog drugog dana. Ja to sad ne mogu da vam kažem ništa precizno gde, kada i kako, dok se ne dogovorimo. Mislim da je bilo nekorektno prema kolegama.